Lik ti je strah. Evo ti 060, zovi poslije. Javi se, jebem li ti da ti jebe. Halo. Dobro večer, Vojislav kraj telefona. Da? Vidio sam vaš oglas u moj auto za polovni AMT 558. Da? Pa vidim da je cijena 2650 eura, pa samo da pitam da li to u kešu može nešto niže da bude li. A odakle si nego? Kragovac. Pa da li može to nešto malo niže, pošto ja kod sebe garantovano imam 2300 eura, pa da mi ne bi tu nešto falilo mnogo. Pa ne zove sutra. Pa ja sam mislio uranak je, pa sam mislio da ne spavate ako nije problem. Pa nije problem, ne zove sutra tamo posle 9. Nije problem da zovi sutra. Ujutro. A ujutru ću da spavam, verovatno posle 9, ako nije problem, pošto sad idem na posao do 6 sati. Reci kopaš grobove, Pa reci ako nije kopaš problem, grobove. ako može malo kasnije, može li oko 3 popodne? Može, ne zove. A vi ste sa Adel, da? Da. Znači to će onda biti oko... Pitaj ga se kupa, Nadi, kakva je voda, pitaj kakva je voda. Može. Doviđenja. Bravo. Kakav idiot. Mene ovaj 064 spamuje, ja ću ga prijaviti za uznemiravanje.